I za početak, ja bih kratko da vam se predstavim. Moje ime je, kao što ste čuli, Vesna Zdravković, ja sam Eagle Manager i neko koji u Forever ušao samo isključivo kako bi bio korisnik. Mene poslovanje nije zanimalo, bila sam usredsređena na svoj zdravstveni problem i želela sam da ga rešim što pre, međutim, sama ideja o online načinu rada je bila nešto što je meni bilo jako privlačno. I tada, na samom početku, čula sam rečenicu koja kaže: online traži vreme i strpljenje. I kada ste spremni da ovu rečenicu prihvatite, bit ćete spremni da uložite svo svoje vreme i strpljenje kako biste ovdje izgradili posao. Mi ne možemo sami, ali tako u ovom poslovanju treba nam tim, da bismo izgradili jedan stabilan tim, moramo da uložimo ipak neko vreme. I sam Forever je jedna sjajna timska igra i vrlo je važno da odmah na početku naučimo da budemo zaista pravi timski igrači, da tako učimo i naše saradnike, da pazimo na kolegijalnost, da vodimo računa o poslovnoj politici i da čuvamo nivo Forevera. Znate, bez obzira koliko različitih timova da ima u okviru Forevera, većih, manjih, mi svi branimo boje iste reprezentacije, to je Forever, i od nas poslovnih saradnika zaista zavisi na kom nivou će Forever biti. Timski rad je toliko važan da je gotovo nemoguće da postignete vrhunac svojih sposobnosti ili da zaradite novac koji želite bez razvijanja veština timskog rada. Ovo je rečenica Briana Tracija sa kojom se ja apsolutno slažem iz razloga što od samog mog početka 2018. godine i asistent supervizorske pozicije, menadžerske 2020. pa sve do Eagle kvalifikacije, evo, dve godine za redom, upravo taj timski rad je bio važan i ključan. Ja sam jako ponosna što danas pred vama stojim ovim crvenim štiklicama koje su zaštitni znak tima iz kog ja dolazim, a to je sjajni Infinity tim i najbrže rastući tim u Srbiji i regionu, ali tim koji zaista se trudi da neguje one prave vrednosti Forevera, a to su ljubav, poštovanje i podrška. Mi se bavimo mrežnim marketingom. I neka definicija, ali tako bi bila, da je to izgradnja mreže distributera koji rade zajedno i podržavaju jedni druge. Verovatno ste se sreli sa ljudima koji ne znaju šta je to mrežni marketing. Baš ga ne razumeju najbolje, možda čak i nemaju lepo mišljenje o njemu. Ja sam bila jedna od tih. Budite samo istrajni, nemojte odustajati od tih ljudi. Objasnite im da je u stvari mrežni marketing jedna timska igra i da je sa timom uvek sve mnogo lakše. I sam Forever i naša poslovna mogućnost u stvari podržavaju taj timski rad, jel tako? Mi ovdje nismo trgovci, ne prodajemo proizvode, mi smo graditelji mreže, mi samo prenosimo informaciju i tako širimo našu mrežu korisnika i saradnika. Ja ću danas upravo pričati najviše o tom timu i o tom timskom radu i podelit ću sa vama samo tri koraka za uspešan timski rad. A to su odnos sa mentorom, rad sa saradnicima i saradnja sa kolegama. Od odnosa sa mentorom apsolutno sve počinje. Mentor je osoba koja nam prva pruža ruku, upoznaje nas s ovom pričom i ovaj odnos mora da bude zasnovan na poštovanju i na poverenju. Od mentora dobijamo prve lekcije, učimo prve korake i da puzimo i da hodamo u ovom poslu. Mentor je naša najveća podrška. Ali nemojte nikada da zaboravite da koliko god nam je u ulozi saradnika važno da imamo podršku svojih mentora, toliko nam je u ulozi mentora važno da imamo podršku naših saradnika. Na tome zaista moramo da radimo da to bude obostrano. Ja sam sa mojim mentorima i višim mentorima zaista izgradila jedan odnos za koji smatram da mi je bila najbolja osnova, najčvršći temelj na kom je dalje sve bilo vrlo lako da se izgradi. Moji mentori su Aleksandra i Bogdan Petković, Soaring Eagle menadžeri,
Eagle kvalifikovani menadžeri, nemojte mi zameriti. Ljudi koji su zaista meni u ovom poslu podarili svo znanje i strpljenje. I reći ću vam ovako, ako u svemu životu treba imati bar malo sreće, ja sam u ovom poslovanju imala puno sreće, jer sam upravo sa njima započela ovaj posao. Forever je nekoliko puta bio pred mojim vratima i zaista ja uvek kažem da sam ja ovo poslovanje mogla da krenem samo isključivo sa njima, jer oni ovaj posao rade sa puno srca. Tako su naučili od svojih mentora, od mojih viših mentora, Marije i Boška Buruš, Diamond, Safir menadžera, Eagle kvalifikovanih menadžera. Ljudi koji ovaj posao zaista rade na jedan poseban način. I ono što sam ja od njih naučila jeste da forever se ne radi, forever se živi. Forever je jednostavno stil života. Ja sam vam spominjala na početku i strpljenje. I to strpljenje je stvarno jedna važna lekcija. Ja verujem da ste vi svi čuli rečenicu, sigurno više puta, da ovo nije trka na 100 metara, da je ovo maraton, je li tako? E pa to je maraton koji se zaista trči mudro i planski. Tokom te trke mi imamo priliku da upoznajemo sve svoje jake i slabe karike. Imamo priliku da sazrevamo kroz proces i to je jako važno. Sazrevajući kroz taj proces, mi dobijamo jedno zdravo samopouzdanje u ovom poslu. I znate, nemojte požuriti, nemojte tražiti prečice u ovom poslu, idite svojim putem, utabanim stazama, nemojte da vam se desi da se bez razloga sapletete, možda i pred samim ciljem kad nema razloga za to. Ono što je u Foreveru važno jeste ne da postanete, nego da ostanete. I daću vam jedan savjet. Vrlo je lako to da uradite. Kada dođete na supervizorsku poziciju, sve što treba da radite jeste da iz mjeseca u mjesec potvrđujete svoju supervizorsku poziciju. Tako postajete stabilan menadžer. Kada dođete na menadžersku poziciju, samo nastavite da iz mjeseca u mjesec potvrđujete svoju menadžersku poziciju, tako ćete postati Eagle. I u stvari, kao što vidite, samo uvijek treba da radite svoj posao. Sve to, naravno, samo prenesite na rad sa svojim saradnicima. Način na koji ja radim sa svojim saradnicima jeste da radim sa celom strukturom, ne samo sa prvim linijama. Može nam se desiti da neki saradnik zastane, da posustane. I ukoliko smo mi distancirani od svojih dubina, može nam se desiti da izgubimo neki biser. A to ne želimo, jel' tako? Sa svojim saradnicima se trudim zaista da gradimo odnos poštovanja i poverenja, da znamo da možemo da računamo uvijek jedni na druge. To nam znači, jel' nam uliva sigurnost u ovom poslu. Saradnici nisu samo kodni broj. Saradnici nisu samo broj bodova. Saradnici su ljudi sa svim svojim izazovima i problemima i u toku dana i u toku života. I vrlo je važno da imamo veliko razumevanje. To obostrano razumevanje koje gradimo stvorit će jedne prijateljske veze. Iz tih prijateljskih veza, verujte mi, imat ćete sjajne saradnike. I da vam kažem, da bi nam saradnik verovao, mi moramo da imamo kredibilitet. Moramo da vodimo ličnim primjerom. Sve ono što želimo da naš saradnik radi, moramo prvo da uradimo mi. To je najvažnije. Saradnici ovdje nisu zbog nas. Saradnici su tu zbog sebe. I verujte mi, uvijek će uraditi onoliko koliko je njima u ovom trenutku potrebno ili dovoljno. I sad, bez obzira što mi nekad imamo neki svoj cilj koji je veći i znamo da naši saradnici zaista mogu više, jedina osoba od koje mi možemo više da očekujemo smo mi. Ako želimo više, mi radimo više. Svako ovdje ima svoj trenutak. I ja sam beskrajno zahvalna moje Sanji, što me je pustila da zaista prirodno rastem u ovom poslu, da bez ikakvog pritiska dočekam svojih 5 minuta
I ja moram da iskoristim ovu priliku da se zahvalim mojim mentorima, Sanji i Bođi, i da im kažem da vam beskrajno hvala na svom strpljenju, ljubavi, pažnji, znanju, svemu onome što ste uložili u mene. Hvala vam što ste Laletu i meni pokazali kako se to živi forever bajka. Također vam hvala što ova druga šansa koju sam dobila u životu zaista sada ima smisla. Želim da se zahvalim i svom suprugu koji je velika podrška. I reći ću vam nešto. Mi imamo jedan motiv. I ja nemam svoje dece. Naš motiv je jedan divan mladić koji ima samo 4 godine kada sam se ja udala za njegovog oca. On je danas ovdje sa nama, ima 21 godinu. Ja sam beskrajno ponosna na njega. Naš motiv je zaista da mlade generacije znaju da može da se živi od multilevel sistema, da je forever kompanija koja će zaista i njemu podariti bolju budućnost. A dobre stvari nam se dešavaju kad naučimo da delimo. To prenesimo samo na rad sa našim kolegama. U jednom timu dobre stvari se događaju kada svaki član tima zauzima mesto i ulogu na koje može najviše dopruži i doprinese. I ovo je sistem rada Infinity tima. Mi trenutno na okupu brojimo 30 menadžera koji rade zajedno. I reći ću vam nešto. Svako od nas po dolasku na menadžersku poziciju odlučuje da želi dalje da ostane deo ovog tima. I evo zašto. Mi smo svesni činjenice da smo apsolutno od asistent supervizorske pozicije do menadžerske došli samo isključivo zahvaljujući svemu onome što smo dobili u ovom timu. Svemu onome što smo dobili od naših mentora i viših mentora. Što smo dobili od svake koleginice tokom tog našeg puta. Ako je nama značilo, pa naravno znači će i našim saradnicima. E sad, da bi ovako jedan velik broj uspešnih ljudi mogao da funkcioniše na jednom mestu, jako su važni međuljudski odnosi. Za međuljudske odnose, naravno, važan je onaj stepen nivoa zrelosti da znamo da nam ego ne služi. Da se mi ovdje ne takmičimo jedni sa drugima, već se bodrimo i pomažemo. I znate što je najvažnije? Mi ovdje nismo zbog aplauza. Mi smo ovdje zbog rezultata. Zato nam je uvijek važno da znamo kuda idemo. Potreban je kompas. Što znači da moramo imati tačnu viziju gde to želimo da idemo i koji cilj želimo da postignemo. Mi u našem timu svake godine imamo neki timski izazov, neki timski cilj na kome zajedno radimo. 2 godine unazad imali smo jedan jako velik cilj. Cilj je bio da povećamo broj eagle menadžera. Pa smo tako prošle godine sa 3 povećali na 6, sa 6 ove godine čak na 11 kodnih brojeva eagle menadžera. I verujte mi, mi smo na ovo jako ponosni. Ne samo zato što smo mi povećali broj eagle menadžera, nego što smo tako povećali broj uspešnih saradnika u našem timu. Da bismo mi došli do ovih pozicija, zaista je svako od nas morao da radi na tome da poveća uspešan broj svojih saradnika. I samo da vam kažem, od 1. maja smo krenuli ponovo. I daćemo sve od sebe da ovaj broj naravno povećamo i dupliramo. Ono što mi znamo jeste da možemo da računamo jedni na druge, kad god je to potrebno. Mi ne radimo jedni za druge, niti jedni zbog drugih. Mi radimo zajedno. I ja ću vam reći kako to mi radimo zajedno. 30 menadžera okuplja se redovno na menadžerskim sastancima, online, offline, kad god smo u prilici. Tu zajedno planiramo, predlažemo, dogovaramo sve ono što je u najvećem interesu svih naših saradnika. Tu smo jako pažljivi, zaista vodimo računa o svakom detalju. Često imamo i naše timske podsticajne programe i uvijek se trudimo da oni budu za nijansu bolji od prethodnih kako bi zaista što bolje motivisali te ljude da budu uspešniji. Svi menadžeri
zajedno sa celim svojim strukturama 3 puta nedeljno imamo zajedničke Zoom webinare. Pored toga, kako ja, tako svaka moja koleginica u timu ima male Zoom sastanke, kako ih mi zovemo, sa svojom non-menadžerskom strukturom. Imamo jednu zatvornu Facebook grupu koja trenutno broji 940 najaktivnijih članova od asistent supervizorske pozicije pa na više. U toj grupi nalazi se svo znanje koje smo tokom ovih godina sakupili, sve informacije, sve edukacije, sve ono što je nama značilo i što znači svakom našem saradniku da u svakom momentu može da uđe, da se podseti, nauči. Ne postoje uslovi, zaista sve je apsolutno na dlanu. Postoji jedna posebna Viber grupa, zove se Infinity Team. Trenutno broji 454, takođe najaktivnijih članova. To je grupa u kojoj mi kao menadžeri, ne da ne gledamo ko je čiji saradnik, mi više ne znamo ko je čiji saradnik, nikad nam to nije bilo važno. Ono što nam je važno jeste da svaki čovjek koji postavio pitanje dobije odgovor što pre. To je jedino bitno. I ono na čega smo ponosni jeste da zaista na taj način rade i sve naše saradnice. Ja ovom prilikom samo ću kratko, izostavila sam to u prethodnim slajdovima, da pozdravim sve sjajne žene u mom timu, da im se zahvalim beskrajno na svom trudu, radu, na tome što su zaista prave žene lavice. I ono što je meni posebno važno jeste da su dame u ovom poslu, da znaju da jedna drugoj nisu konkurencija, već koleginica koja će pritrčati u pomoć. Tako radi ceo Infinity Team i upravo i u ovoj Infinity grupi. I reći ću samo da je ovo grupa koja ima najlepše poruke za dobro jutro svakoga dana, najlepše rođendanske čestitke, zaista grupa koja pruža najveću moguću podršku. Iz svega ovoga videli ste naravno da je uloga tima jako velika zbog te povezanosti i komunikacije, jer mi tako imamo dobru razmenu ideja, imamo poboljšanu produktivnost, imamo snažnu motivaciju, svima nam je važno, i naravno veliku podršku. Sve to nam je važno zbog povećanja predanosti našem poslu, tako stvaramo našu magiju. A kako to izgleda u praksi, ja ću vam pokazati sada.
Hvala vam puno. Ja ću samo jednu rečenicu za kraj. Volite forever, negujte forever, poštujte svoje mentore, više mentore, imajte sjajne odnose sa svojim kolegama i volite vaše saradnike. Hvala vam.